Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete prvi dan oranja i to orat ćemo sa traktorom MTZ Belarus 892 i s ovim Lemkenom EuroPal 5 plugom. Kao što možete vidjeti, danas konačno imam viška radne snage, još imamo i manjka plugova, imamo i traktora, ali nemamo plugova. Tu su pomoćnici Stefi i direktor Sava. Danas ćemo pokušati da oremo s dva traktora, samo prvo treba da naštelujemo ovog Lemkena. Vidjet ćete kako to sve izgleda. Sad sam od prilike namestio topling, sam otpustio, točak sam namestio neku dubinu. Vidjet ćemo u njivi kako to sve funkcioniše. Nadamo se da neće lepiti, skinuli smo koliko toliko, oprali smo ovo masnoću, zato što je prilično vlažno. Prvo što moram sad probati je uopšte da obrnem plug, da im kako ga okreći traktor. A za ovo ostalo ćemo lako. Posle 10 metara je već nalepilo blato na sve tri glave i što je najgore, sada traktor ne može, evo vidite, da podigne uopšte plug, toliko je teži od blata da, znači, hidraulika je na ivici. Evo, s ovim blatom još diže hidrolika. Da je toliko blata, još tu možda ima 100 kila i već gotovo ne može dižiti. Sava podrumar. Malo ga braza zajebavao. Dobar je. Sad ovaj treći pokušaj, sad sam ovdje smanjio prvu brazdu, pokušat ćemo brzinom nešto da dobijemo, ako bi malo brže moglo da se ide, da pokušam brže da uribam ove dve glave, da se skine ta mast. Evo, kao što vidite, idem nešto brže, međutim ponovo to lepi i nije baš sjajno,
ali nekako ide. Evo vidite, malo sam stavio i pliće, od dole vadi još veću vlagu, tako da evo ovako, ako jedan krug, ja mislim da će biti dovoljan da se uribam. Vidjeli, uspeo sam prvi krug da napravim, ali prilično lepi, problem je u ovoj masti, nismo poneli špaklu ni neki pajsene, verovato na njivu, svaki put zaboravim nešto da lata, tako da ćemo sad malo mučiti dok se uribaju daske. E sad malo majstor Stefan, kao što vidite težak je dosta plug, traktoru nije baš da se raduje. Kao što možete da vidite, nekako sam to naštelovao,
to sad solidno ide. Imamo još jedan mali problem s ovim ventilom, znači neće polako da se pušta plug, nego ga ono baš bubne ga u zemlju, naglo popusti pritisak, to ne možemo nikako sad ovdje da riješimo. E, kao što vidite, sad manje lepi, problem je sa hidrolikom čim se nakupi blata. Morali smo, kao što znate, oremo na točak, međutim imamo jedan veliki problem zbog kada otpustim toplink koliko treba, onda ne može da okrene to na uvratinama plug. Tako da smo sad morali da primenimo poluplokadno oranje. Nadam se da znate šta je to, znači mešavina oranja na točak i na blokadu na hidrauliku.
Završeno je ono planirano za danas, uradili smo nekih oko 8 hektara. Uzoro je Rus sa Lemkenom, blizu 3 hektara. Super, s obzirom kakve su gadne njive bile i koliko smo imali problema što su lepile ove daske. Tako da, eto, sad smo vidjeli sve u čemu, šta su prednosti, problemi, mane Rusa kod takvog pluga. To ste čuli u klipu. Hvala vam na gledanju. Ako do sada niste zapratili moj kanal, zapratite. Ostavljajte lajkove, komentare. Delite moje video snimke. Vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!